Batu. Oh! Kako je igrana struktura. Ovo se u televiziji zove igrana struktura. Sad ja kao glumim iznenađenje. U stvari, naravno da nije nikakvo iznenađenje. Mi smo se dogovorili da ćemo se družiti onoliko koliko je to potrebno da se pokaže ceo taj opus, pre svega stvaralački opus. Dr. Vojislav Šešelj. Nije ovo celi opus, ovo je samo haški dokumentarni. Taj deo, znači kao plavi period, ima plavi kod umetnika, lila period, ovakav, onakav. A ovo je, boga mi, haški period. Može kafa? Može. Može nego šta. Tu je i ratluk i to sa krupno sečenim orasima. Ja mislim da je turski. E pa dobro, oni su stručnjaci za to. Nema nikakvih problema. Možda bi bilo bolje da je ruski, ali... Ne prave Rusi. A nisam čuo Rusi da prave ratluk. Ne prave, prave boršč. A to nije slatko. Prave je ruski kvas, to je... Mnogo dobra stvar. Jeste, jeste i to naša verzija. Ja mislim da je naš ruski kvas bolji nego ruski kvas. Nekako je pitkiji. A ja sam bio svojeno u Sovjetskom savezu 79. i 81. godine. Pa su oni imali u Moskvi i na više mjesta u centru grada. Male radnice gde se točio samo kvas. Ali jak je nekako, nismo mi navikli na taj kvas. Ne znam, pili smo iz velikih tigli. To je mnogo dobra stvar. Tu su svi vitamini B kompleksa koncentrisani. Hajmo da krenemo odatle, Vojo. Kako je zdravlje? Od B kompleksa? Ne, i od B kompleksa, naravno. Zdravlje mi je odlično. To se vidi, ali kako je došlo do toga da zdravlje, koje je bilo dosta urušeno, to svi znamo, bude, eto, na jedan čaroban način, da tako kažem, ja ne znam kako to da kategorišemo, ali bila je jedna hemoterapija kada je ustavljeno ti veliki problemi kad su ustanovljeni. I samo ta me priča zanima, ne toliko zarad mene u ovom trenutku Bože zdravlja, nego evo, mnogi vjerojatno imaju slične probleme. Vi ste krenuli dobrim putem u tom smislu, mislim, sigurno. Kako to izgledalo? Ja sam mnogo teži problem imao sa srcem. Zamalo nisam umrao tada. Imao sam u jednom momentu puls 240. Kad sam bio napola mrtav već i tu su me izvukli u bolnici u Leidenu. Tad su mi ugradili defibrilator sa pacemakerom i hvala Bogu od tada nekih značajnijih problema nemam. Sa srcem? Naravno, sa srcem. Na redovnoj sam terapiji, ali sve funkcioniše. A ovo sa rakom je došlo iznenada. I kad sam prvi put primetio krvarenje, ja sam tražio da me vode na pregled, međutim nisu hteli. Punu godinu dana su me odbijali. Godinu dana. Godinu dana. Govoreći da to nije ništa strašno, računajući da je to ono najbezazlenije i tako dalje. I onda, pošto sam dizao sve veću u dreku, jednom mi uzmu za kontrolu da li ima tragova krvi u stolici. I prvi put nema ništa. Nema parazita, nema bakterija. Sve super. I da, baš mi se supruga zatekla u poseti tada. I dolazi lekar i donosi mi ovo kao radostan, nema ovo sve u redu. Ja pitam, a gde je ovde krv? Sve na holandskom jeziku. Blood, oni kažu krv. A gde ovde kaže za krv? A on kaže, evo stvarno nema ništa. Aj ponovo i sljedeći put naću. I onda kolonoskopija pokaže 7 polipa, od toga su 3 bila maligna. 2 su probila zide velog creva, proširila se na okolne limfne čvorove i zakazana je operacija. Operacija je dobro izvedena, nemam nikakvi primjedbi, to zaista imaju stručne lekare za sve vrste bolesti. I prošla je bez ikakvih komplikacija, bila je ona laparoskopska. Izvadili su 30 cm debelog creva. Ja gotovo da nisam imao povišenu temperaturu nakon operacije. Nešto malo i brzo je prošlo. Što znači da je besprekorno čisto bilo. I izvadili su 20 limfnih čvorova i pronašli da je jedan broj, ne znam tačan broj, već bio na određen način zaražen kancerogenim ćelijama. I tad su me uputili na hemioterapiju. Prvi put sam otišao. Vrlo dobro je podneo, kao da je nisam primio, tako je bilo. Međutim, kad je trebalo da me vrate u zatvor, oni me odvedu u zatvorsku bolnicu, u neki bunker.
bez dnevne svetlosti. Znate, čovjek posle hemioterapije mora na sve načine da popravlja raspoloženje. Kod nas ljude odmah puštaju kući da budu sa svojim najbližim članovima porodice, s malom decom. Znate, određene mere predostrožnosti se obavljaju, ali to zaista nije nešto ni komplikovano, ni teško. Mora čovjek da ide na sunce. A sunca nije bilo. Kako u bunkeru sunce. U bunkeru sunce. I mora što bolju hranu da jede, da bi oporavio organizam. Mene su strpali nedelju dana u taj bunker, ja sam protestovao. Odbijao sam čak tamo i neke lekove da primam, nisam dao ni da me pregledaju, ni da mi mere temperaturu nisam dao. I posle 7 dana me puste. I onda kad je došao red na drugi turnus, ja nisam hteo da idem. Zašto? E, zbog toga. Pa to je po propisima, to je ovako, to je onako. Nije po propisima. Ja znam da nije slučajeve hemioterapije gde su se ljudi sasvim slobodno u Scheveningenu u zatvoru kretali. Govorim ako slučajno dođe do povraćanja da se pripazi, da se odmah očisti, da ne bi ta hemija došla u dodir sa drugim ljudima i tako dalje. A to nije toliko ništa opasno da tolika predostrožnost treba. I oni mi onda ponude, ajde kao u drugom bloku da budem tamo izolovan. Neću uopšte da budem izolovan. Ne možete me izolovati bez disciplinskog postupka. I ako me izolujete zbog disciplinskog postupka, ne može više od 7 dana. Međutim, oni su hteli celu hemioterapiju da provedem u izolaciji. I tako ja to kategorički odbijem. Onda su me vodili nekoliko puta na ubeđivanja kod ovog njihovog najboljeg stručnjaka za ovu vrstu kancera. Ništa nije pomoglo. I ja tako nisam hteo da idem negde do septembra meseca. Ponovo su me pozvali na kontrolu. Prvo je to bila kontrola ultrazvukom. I na ultrazvuku su već videli 2 metastaze na jetri. Pa su ponovili ultrazvuk, pa opet. Pa treći put ultrazvuk kod drugog lekara. I opet se to videlo. Jer oni porede te snimke sa ultrazvuka sa prethodnim snimcima. Znači, traže razliku. Nisu u stanju da odmah procene da li je to kancer. I tad me upute na CT skener. Ubronovo. I CT skener pokaže na jetri 2 metastaze, jedna od 5 mm, jedna od 9 mm. I trebalo je to da se podvrgne i operaciji, pre operacije da se ide opet na hemioterapiju. Ja sam to odbio, nisam hteo više ništa tu da radim. Poslali su me na PET skener koji otkriva maligne ćelije u drugim delovima tela. CT skener je najbolji za jetru. Međutim, PET skener je za celi organizam, međutim, ne može da otkrije sve što je ispod 1 cm. I tamo ustanove da nemam na drugim organima, bar nemam u toj fazi da može PET skener da otkrije. I bilo je tu još nekog preganjanja, hoću li terapiju, neću li. I holandski lekari su procenili, ako se ne podvrgnem lečenju, hemioterapiji i operaciji, da neću živjeti dalje od jula meseca. 2014. 2015. 15. Da. Ja nisam hteo da popustim, nisam više hteo ni da razgovaram. Vi ste me doveli u takvu situaciju, niste na vreme reagovali i tako. To su bili moji odgovori. I u jednom momentu, prvo su hteli u toku leta, toga se sećate, da me puste pod uslovima, na privremenu slobodu, ne na reč, nego pod određenim uslovima. Radi lečenja, ali da sam izolovan kod kuće, da sedim sve vreme. Ja sam to odbio kategorički. Odbio sam svaku garanciju vlade Srbije i u novembru mesecu oni donesu odluku da me izbace iz Haškog tribunala. Bez ikakvog mog zahteva, bez garancija vlade Srbije, bez ikakvih uslova. Vojo, je to pravnički izraz izbacivanja? Postoji to u pravu? Mene su već jednom izbacivali iz Padinske skele. Isto tako? Da. Imao sam 2 prekršajne robije, ukupno 45 dana.
kad se saberu obe. A mene su izbacili 23. dana protiv moje volje, jer sam bio kandidovan za predsjednika Republike 90. A nije išlo. A kažem, s kojim obrazloženjem to radite? U zakonu nema mogućnosti da se prevremeno pusti neko koji je prekršajno, kaže. Aha. A ovo? Kaže, pustio vas ministar pravde na predlog upravnika zbog dobrog vladanja. Pa dobro. Oni nikad nisu imali nikoga ko se gore od mene vlada u zatvoru. Da se vratimo samo opet zarad gledalaca koje to interesuje, a koje su možda u sličnom problemu. Terapija koja je dala rezultata je kakva i kako je došlo do nje? E pa sad, ja ne mogu da procenim koliko je rezultata dala ova klasična medicina, a koliko alternativna. Iskreno. Ja mislim da je tu došlo negde do njihovog sadejstva. Aha. Kad sam se vratio, onda sam išao temeljito na sve preglede. U kliničkom centru Vojvodine pre svega formiran je lekarski konzilijum, još dok sam bio u Hagu, na čijem je čelu profesor dr. Milovan Bojić, kardiolog, Zoran Naumović, profesor fakulteta, također kardiolog, profesor Zoran Milošević iz Novog Sada, iz kliničkog centra Vojvodine, on je ekspert za jetru. On je kod nas presadio više od 30 jetri do sada. Zatim, profesor Mirko Bulajić, koji je također ekspert za jetru, i profesor Predrag Rebić, koji je ekspert za pluća, inače je bio duže vreme direktor klinike za plućne bolesti Kliničkog centra Srbije. I išao sam na sve sistematske temeljite preglede. Nova kolonoskopija je pokazala nova tri polipa, od kojih je jedan već bio kancerogen. To su mi izvadili blagovremeno i krenuo sam, nekoliko sam imao tih tura hemioterapije, koje sam dobro podneo. Imao sam jednu krizu leto prošle godine, ali ne tako strašnu kako su novine pisale. Očigledno, neki su priželjkivali da što pre skončam. I počeo sam na svoju ruku da primenjujem razne alternativne metode lečenja. To. Prvo, sibirsku aroniju. Sok od sibirske aronije, 3-4 gutljaja svako jutro. Sibirska aronija se već uveliko proizvodi u Srbiji, može se naći na pijacama. Naši proizvođači već to uredno pakuju sa licencom da to proizvode i tako dalje. Počeo sam da uzimam svako jutro 2 decilitra soka od cvekle, šargarepe, pešuna, celera i jabuke. Onda razne vrste voća u sezoni. Vrste voća koje najviše pomažu. Još sam u sezoni nara. Svaki dan jedan nar pojedem. Onda dolazi sezona trešanja. Svaki dan skoro kilogram trešanja kad počnu. Pa dolazi sezona kajsija. To ne znači da je drugo voće isključeno. Ali ovo je najlekovitije. Primer, da. Za ovu vrstu bolesti. Onda dolazi sezona kajsija. I otprilike jedan kilogram kajsija. Pa sezona smokava. Samo trenutak, kajsije, a koštice? Ne, koštice posebno, to posebno je vitamin B17, to ću posebno pomenuti, jer se već uveliko pravi ekstrakt od tih koštica. Od toga, da. I u toj sezoni kajsija i smokava već se pojavljuju borovnice i kupine. Dobre su naravno i maline, ali borovnice i kupine su najbolje. Na jesen grožđe, u svim fazama dobre su jabuke, voće. I dobre su banane. Ali ove vrste voća koje sam nabrojao, one su najbolje. Svakim radnim danom ja pijem sok od pomoranđe 3 decilitra. To je čaša. Da. To je veća čaša, čaša i pol. I to je bomba C vitamina. Smokva je čudo od voća, to možete vidjeti na internetu, ima dosta podataka o tome.
poznamo kupina... Sve ovo što ste rekli je... E sad. To može da se nabavi i nije nikako basnoslovno skupo. Što se tiče mesa, ja ga ne jedem često. Otprilike dva puta nedeljno i najbolje kuvano meso. Bolja je piletina od govedine ili svinjetine. I riba je dobra ako iz bistre reke. Znači, u našim uslovima najbolja je pastinka. Ona se uzgaja u čistim vodama. Ona je najčistija riba inače, ali dobre su i druge ribe ako im nije sumnjivo poreklo. Riba koja živi u baruštini nije dobra. Jer tamo ima raznih hemikalija nataloženih i sve se to prenosi u živo tkivo. Od povrća sve vrste kupusa su odlične. I to kupus ne treba spremati s mesom i sa suvim mesom. Ne znači da je suvo meso isključeno, ali je bolje da se jede kuvano. Nije dobro da se baš jede veća količina onako suvog. Za svaku vrstu mesa najbolje je kuvano. Sve vrste kupusa, obični kupus, raštika, kelj, karfiol, prokelj, brokoli i tako dalje. I... Dobra je salata od rukole, meša se sa običnom zimskom salatom. Jeo sam kopriju prošlo proleće, još nisam počeo ove godine. Ona je najbolje kad se pomeša sa spanačem i u zeljanicu stavlja. Koga biste poslali najrađe da vam nabere kopriju? Obično ljudi najviše vole taštu da pošalju, ja imam toliko dobru taštu da zaista ne pada mi na pamet, da. Ovo je bila šala malo. Da, bila šala. Ajmo ovako, pomenuli ste sve osim pasulja. Ali kopriva se sad bere u gumenim rukavicama. A, dobro, ja sam mislio bez rukavica. Ajde ovako, gde je pasulj u celoj? Pasulj je zdrava. Pazite, sve vrste hrane prirodno uzgajane su zdrave. Ja vam govorim ono što u ovom slučaju. U slučaju ove bolesti, za rak debelog creva, sve vrste kupusa su odlične. Dobra je boranija, dobar je grašak, dobar je slanutak. Znate li šta je slanutak? Ne znam. Ne znate? Ne znam. Slanutak je bio vrlo uobičajena hrana u Srbiji u vreme Nemanjića, pa se pominje u istoriji srpskog naroda. Da nije sočivo. Ono je u 10. Tomova. Nije sočivo, nešto slično. Sad je poznatije pod nazivom leblebija. A leblebije znam šta su. Ali se ne peče, ne prži se, nego se kuva. Makedonski. Ali kuva se. To i kod nas uspeva. Jednostavno, što je zanemarena proizvodnja. U Srbiji, srednjovekovnoj, to se vrlo često jelo. Vojo, neko poduže čeka ona tamo lampa koju smo namontirali. E, ako ćete ove hemikalije još koje koristim, sad ćemo samo da čujemo samo ko se to nama javlja, ko je bio dovoljno strpljiv. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Dragan ovde iz Valja. Dragane, izvolite. Samo nešto da kažem. Ja sam, kad sam bio mlađi, u stvari, glasao sam za Šešelja. I mnogi su mi pričali da on nije pravi čovjek i da je on šuruje sa Slobom, ja i nisam verao. I prevario sam se što sam glasao i nikad ga više neću glasati. Za Vojislava Šešelja? Da, naravno, za njega, zato što je, smatram da je Sloba najveći srpski izdajnik i da je opljačkao srpski narod i ne mogu da shvatim da neki patriota može da bude sa Slobom. Pa meni je drago što vi nikad više nećete glasati za mene. A što se tiče Slobodana Miloševića, ja njega iskreno cenim i poštujem zbog onoga što je uradio u Haškom tribunalu. U ranijem periodu mi smo imali faze sukoba, najdubljih mogućih sukoba i faze saradnje. Nikad prijatelji nismo bili. U Hagu smo se sprijateljili, mislim da smo postali iskreni prijatelji, i bili smo na istom poslu, odlučno se boreći za interese srpskog naroda protiv srpskih neprijatelja. I ono po čemu će Slobodan Milošević svakako biti pozitivna istorijska ličnost, pre svega je
njegova junačka borba u Hagu, u toj borbi on je poginuo. A istoričari će druge njegove poteze ocenjivati i ovako i onako, mnoga dokumenta će biti proučena, mnogi podaci će biti preispitivani i tako dalje. Vidite, ovo je ovdje naslov, pogledat ćemo, to je današnji, ovo su današnje novine, inače, kažu papir trpi svašta, ali evo, narod ovo čita. Kako komentarišete, Vojo Milošević, DB je ubedio da ne ide u Rusiju, a Dačić ovih dana priča da je bilo dogovoreno da je DOS hteo, taj neki DOS u to vreme, da ga prošvercuje ili već kako u Rusiju i da bi tamo bio bezbedan. Ja u to ne verujem. Dačić izmišlja. Dačić u to vreme nije imao nikakvu značajnu ulogu, nije bio na izvoru informacija. Da je to tačno, ja bi sigurno znao. Ako ništa, to bi mi Milošević rekao. Da mu je nuđena ta opcija. Ali on nije hteo nigde da ide iz Srbije, to je tačno. Hteo je da ostane u Srbiji. Da živi sa svojim narodom i da nastavi svoj stranački angažman. Tako je, to je rekao. A dosmanlije su ga se bojale. Oni su znali ko su i kakvi su, da će brzo da pukne na vlasti, da puknu na vlasti i hteli su što pre da ga se otarase. I otarasili su se na taj način tim najvećim mogućim izdajničkim činom što su ga na Vidovdan isporučili u Hag. Na Vidovdan. Da. Vole ti ljudi tamo od preko da na te neke naše svete praznike rade takve stvari. Zašto i s kakvim razlogom ne znam, ali možda baš da bi nas dodatno ovako iziritirali, povredili, uvredili, ponizili. Ja drugačije ne znam da kažem. Naravno da svako ima pravo na sobstveno mišljenje i naravno ćete vi to mišljenje da kažete ukoliko se javite. Naravno da to mišljenje nećemo ni mi odavde, ni vi odande da nam naturate, niko nikome. Svako iznosi ono što misli. A vi imate i obiljen nekih izvorišta informacija od novina, pa verujte kome hoćete, od televizijskih centara, kuća, pa verujte i gledajte šta god hoćete, ali molim vas da svoje mišljenje nama kažete, ali kažem bez nekih pretenzija da ga naturamo sad. Ne možete da kažete nikome, ne, ti nemaš pojma, to treba tako i tako, to ne može, ali možete da kažete šta mislite i zato kažemo halo, još nekome, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Ja zovem iz Beograda i imam čast nešto da pozdravim gospodina Šešelja zato što mu se divim na njegovoj hrabrosti, zato što je branio svoj narod i svoju zemlju. Ja volim svakog onog koji voli svoj narod i svoj grumen zemlje. Žao mi je što je naš predsjednik bivši Milošević tako završio, zašto su naši ljudi otišli u Hag i bez straha sam potpisivala. Nisam ni u jednoj stranci, samo gledam pravdu. Gospodine Šešelju, žao mi je bilo kad je vaša majka preminula, jer vi ste bili jedini koji je imao fiksni telefon otvoren da je mogao da se pozove kući. Ja sam sa njom razgovarala. Žao mi je zašto vas nisu poslušali da se zatvore granice, ja sam to već jedan put rekla kod Neše sa Albanijom. Još jedna istina, da se niste udružili sa Miloševićem, mi, obični građani koji smo gledali samo da pomognemo, da radimo, ostali bi gladni da nismo dobijali na vašu inicijativu brašno i ne znam šta. To već ponavljam. Još jedno. Oni koji bi kupili vaše knjige su siromašni. Ja mislim da bi bilo jako dobro da vi te vaše tomove date ispod dva cima što čuvaju istoriju, pa će neko nekada proučavati. A sada pitanje. Da ste vi na običnog građanina, ja znam koga sam glasala i nastavit ću, bez obzira ne menjam nikad mišljenje, jer pamtim onaj 9. mart, najviše je bilo Šiptara po Dorćolu i svugde kad su radile one šmrkovi, kad su dve osobe nastradale, tenkovi, ne znam šta. Malo ljudi zna istinu.
Ajte pitanje sada. A pitanje, koga biste vi glasali da ste običan građanin? Hvala puno na javljenju. Da li Tadića ili našeg premijera sadašnjeg? Aha, između Tadića i Vučića. Ja ne bih glasao ni za jednoga, ja bih glasao samo za Srpsku radikalnu stranku. Ali ne mislim da između Tadića i Vučića nema razlike, ima veoma bitna razlika. Boris Tadić je strašna samota za srpski narod. On je isporučio Haškom tribunalu Stojana Župljanina, Radovana Karadžića, Ratka Mladića i Gorana Hadžića. To je nešto neoprostivo, veliko je prokletstvo na njemu. A Aleksandar Vučić još nikog nije isporučio Haškom tribunalu. Pa evo, još ni mene nije, ni moje saradnike. Prema tome, razlika među njima postoji. I ja otvoreno govorim o toj razlici. Ali ni za jednog ne bih glasao, glasao bi samo za Srpsku radikalnu stranku, jedino u nju bi imao poverenje. Dobro, žena je hipotetički pitala, gospođa, između ova dva kandidata, da, neko kaže, aj sad moraš da glasaš, i onda bi vratno odgovor je tu se ne, i naslučuje na neki način. Evo da krenemo malo, kad smo već kod knjiga i kod tog opusa Haškog, takozvanog Haški plavi opus, ili kako, ili sivi. Sami ste tražili da donese. Pa ja sam teo da se, ovako, ne samo ja, nego da se svi zajedno uverimo. Evo, ne znam koliko nas miliona ljudi gleda u ovom trenutku, globalno se gleda ova emisija. Pa hajde da u ovih narednih pola sada toliko imamo dovesti, a to smo nekako... Ovo su knjige... Da predstavimo to. Haških dokumenata iz mog procesa. To tu. Da. I ja na ovaj način želim ovo da sačuvam za istoriju. I ove knjige uglavnom su besplatno deljene građanima. To je štampala Srpska radikalna stranka dok sam ja bio u Hagu. I najveći broj je besplatno podeljen. A te knjige imaju one karakteristične naslove kojima sam hteo da vređam sudije, da provociram strane državnike i tako dalje. Sa namerom? Da, sa namerom. Prva među njima je Četnički vojvoda pred Haškim tribunalom. Recenzenti su Tomislav Nikolić i Maja Gojković. Tu su ona prva dokumenta uključujući optužnicu. I... Mogu ja to sad ovde da... Da, ja vam to poklanjam, prosto je kod vas. Ovde? Ćemo da nekako napravimo biblioteku. Suočavanje sa haškim inkvizitorima. Pomalo provociram. To je kad sam ono tražio da skinu one svoje inkvizitorske odežde i da se obuku pristojna građanska odela. Ovde su recenzenti Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Ovo je haški dosije nabeđenog ratnog zločinca. Opet su Nikolić i Vučić recenzenti. Šta to znači u tom slučaju recenzenti? U ovom slučaju, pazite, ja kad objavljujem moje naučne knjige, onda se trudim da pronađem naučnike koji će pisati recenziju. Odnosno, naša izdavačka delatnost. A pošto ovo nisu naučne knjige u striktnom smislu reči, nego zbirke dokumenata, onda mogu i druge javne ličnosti koje svojom recenzijom potvrđuju svoje mišljenje da ove knjige zaslužuju da budu objavljene. Tako da, kad je reč o ovim drugim mojim knjigama, intervjuima, skupštinskim govorima itd., tu ima dosta političara recenzenata i najviše iz Srpske radikalne strane. A onaj nesrećni Tomislav Nikolić, ja sam mu sugerisao da objavljuje knjige svojih govora, ne bi li ga malo više motivisao i da čita i da... Kad sam ja otišao u Hag, objavio je tri knjige. U jednoj je kao ime recenzenta naveo Dragicu Nikolić, u drugoj starijeg sina Radomira Nikolića, u trećoj mlađeg sina Branislava Nikolića. To je nezapamćeno nešto. Da mu žena i sinovi budu recenzenti političkih knjiga. Ali eto, kod njega je sve moguće.
da kad sam odšao u Hag, kad se ubrzano počeo menjati pod uticajem deviznih novčanica. Ovo je pocepana haška inkvizitorska odežda. Tu su recenzenti Tomislav Nikolić i Maja Gojković. Dobro, dobro, polako, samo da pokažemo to našim gledanjima. Sad kreću jače uvrede. Ajmo polako, na jače. U čeljustima Curve del Ponte. Šta govori ta knjiga? Sadrži mnoge dokumente koje je tužilaštvo dostavilo. To su sve u stvari dokumenta. Dokumenti iz mog procesa. Iz procesa, da. Jer ogroman broj dokumenta mi je dostavilo tužilaštvo. Smijem da pitam, zbog čega ste uredili? Ona je posle toga, kada je nekako izašli iz te priče o Hagu i iz Haškog tribunala, nekako napisala ili publikovala neke stvari zbog koga su i tekako se... Jeste, ali tek kad je prestala da bude tužilac. Ali nešto intimno je ipak nešto... Ona je bila izrazito antisrpski orijentisana. I to vidimo po broju optuženih Srba u odnosu na sve ostalo. Dobro. Ovde su recenzenti Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. U toj knjizi? U toj. Ovo je genocidni izraelski diplomata Teodor Meron. Recenzenti su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Zašto sam ovaj naslov upotrebio? Zato što je Teodor Meron, kao predsednik tribunala, nekoliko puta išao u Srebrenicu i držao govore tvrdeći da je tamo bio genocid. A ja da mu uzratim, pošto je on ranije bio izraelski ministar inostranih poslova, a pošto se nikad nije ogradio od izraelskih zločina nad Palestincima, ja njemu tuk na utuk vraćam na ovaj način. Čuli ste sada, idu vesti, koliko je to moguće provjeravati, odakle, iz koje kuhinje je nastala Srebrenica, cela ta farsa oko Sreja? Na zapadne kuhinje, Clinton i druge zapadne obaveštajne službe. Clinton 1, Clinton 2 i ostali, da. Ovo je knjiga Džavolov šegrt, zločinački rimski papa Jovan Pavle II. Tu su isto razna sudska dokumenta. Recenzenti su Maja Gojković i Nemanja Šarović. Ja najavljujem u ovoj knjizi da će mi rimski papa biti jedan od glavnijih ciljeva raskrinkavanja u toku mog procesa. I održao sam obećanje. Dobro. Ova knjiga ima naslov Vašingtonski seksualni manijak Bill Clinton. Recenzenti su Gordana Poplazić i Vesna Zobrenica. Vi se sećate one njegove afere. Sa Monikom Levinski. Da je to bio neki normalan seks pa da mu čovjek i ne zameri. Ono je zaista manijakalno, perverzno. Da on to radi olovkama, nali, perom, čimeli. Je to bilo to? Pa to je bilo. To je u onom izveštaju što je išlo na kongres. Kako znate to? Mi smo bilo u medijima svim. Vrlo skučeno informisani. Bilo je u svim medijima. Sigurno. Mi smo čuli da je tu bilo seksa i to kakvog, ali baš sa tim olovkama... Jeste. Dobro. Ova ima naslov Haško bajramsko prase. Recenzenti su Tomislav Nikolić i Vjerica Radeta. Kako je došlo do ovog naslova? Mi smo tamo imali običaj za verske praznike da naručimo neko meso, kolače, bezalkoholno vino i da počastimo sve u bloku, sve na spratu. I kad je bio Bajram, 2004. Naser Orić je naručio pečeno jagnje. A oni mu isporuče pečeno prase. I Naser poludeo kad je video prase, počeo da ga baca tamo po dnevnom boravku, galamu, dreku, digo, jedva ga smiriše. I onda u tom smirivanju upravnik je negde na brzinu naručio pečene čurke ili nešto. Ja nisam tad bio na tom spratu i dogovorio s njim da to sve legne. Ali sa mnom nije ništa dogovorio. Aha. Džaba mu što je s njim. Prva moja statusna konferencija, ja zahtevam da se Haški tribunal premesti iz Holandije, pošto je ona verski netolerantna zemlja, evo šta su radili, za Bajram su isporučili pečeno prase. I tražim da se sud premesti u neku civilizovanu državu poput Sirije i Libije koje su verski tolerantne. I zaista je Sirija izrazito verski tolerantna država.
pod predsednikom Asadom i njegovim ocem. Tako da sam oko toga pravio krkljanac. Ova knjiga nosi naslov Lažljiva haška pederčina Jeffrey Nice. Hajde još jednom to. Lažljiva haška pederčina Jeffrey Nice. E sad, lažljiva razumem, a ovo drugo, otkud znate? Prvo, recenzenti su bili Marina Raguš i Aleksandar Vučić. Dobro. Knjiga je nastala kao zbirka novinskih tekstova o mom svedočenju na procesu Slobodanu Miloševiću. Nedugo zatim. Samo trenutak, je li to opredeljenje, to što ste rekli ovo drugo, ili je to karakterna osobina? Jedno i drugo. Jedno i drugo. Jedno i drugo. Šta se desilo? Nedugo posle mog svedočenja. Jeffrey Nice je napastvovao nekog službenika tužilaštva. Neki mlad lepuška stamo i on navali na njega. I ovaj se žalio i izbija afera. I zbog toga je preko noći morao Jeffrey Nice da napusti. I ja kad sam to saznao... Nije delao tako nasilno baš. Jo, fini čovjek, ako manire, no lepe manire. Ali je nasrtljivo. Stavno ovako nešto, jeste, se čačko pustilo. Ali ja nisam bio tu prisutan da znam na koji je on način nasrtao. Kako je gledao, kad ste se gledao u oči nekada, ikada? Ne. Ja sam to primetio, stavno gledao dole, levo, desno. Neprekino mu je lutao pogled, mrzao me dok beskrajno, ali nije smeo u oči da me pogleda. A da li sad, kad tako, ajde sad iskreno, bili ste veliki izazov za njega? Da li doživao fijasko sa mnom? Pa, u svakom... Evo vama i ova knjiga, nešto mi izbjegavate. Ne, pa je daleko bio tu. E, još jedan lep naslov. Engleski perezki ispredak Tony Blair. E, ajmo sad tako. Počeo sam da vređam i strane državnike koji su učestvovali u bombardovanju. Recenzenti ove knjige su Marina Raguš i Aleksandar Vučić. Dobro. A inače su sve haška dokumenta. A to specijalno što ova knjiga jedina bela, to ili bar za sada jedina ne, bela? Ne, ište su to po nema... pet, belih, crvenih i plavih, pa su kasnije i druge boje uključene. Kriminalac i ratni zločinac Javier Solana. Au, baš tih niste sredili, Vojislave. Recenzenti Gordana Pop-Lazić, Tomislav Nikolić. Dobro. Podmukli galski picopevac Jacques Chirac. Marina Raguš i Aleksandar Vučić, recenzenti. To je bilo, sve tada. Pa da. Da li mislite da bi se u ovom trenutku moglo dogoditi ovakva recenzija? Ne verujem. Ja isto. Dobro. Dobro. Hitlerovi najverniji sledbenici Helmut Kohl i Hans Genscher. Recenzenti Zoran Krasić i Vjerica Radeta. Oni bi i danas sigurno potpisali pristali recenzent. Da budu recenzenti. Dobro. Pa iskreno. Krvave ručede... Madeleine Albright. E, dobro. Marina Raguš i Zoran Krasić, recenzenti. Šta ste, ajmo samo malo sada, došli smo do Madeleine Albright koja nam se silno zamerila i koja je osvedočeni srbomrzac ili već tako nekako kako dekvalifikujemo, ne znam. Šta ste u ovih... Nije to knjiga o njoj. Nego? O njoj se govori samo u predgovoru. A sve ostalo... A knjiga je zbirka mojih haških dokumenata. Toga je toliko... Sve ovo u stvari. Još 15 ovakvih knjiga je u pripremi. Haških dokumenata iz mog procesa. To možete da pitate advokate koji su postupali u Hagu nekim predmetima. Da vam oni kažu kakvim količinama dokumenata i tužilaštvo zatrpava, računajući da se odbrana neće snaći. Ja ne samo da sam se snašao, nego sam to lepo sedio, sortirao, ukoričio i ostaje za sva vremena. Pontifex Maximus satanističke crkve Jovan Pavle II. Recenzenti su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Ja sam prijavio Haškom tužilaštvu poseban vid svoje odbrane. Bilo je tu nekoliko posebnih vidova odbrane. Jedan od tih i glavni bio je da su rimske pape Jovan Pavle II. I Benedikt XVI. Krivi za sve ratove na Balkanu 90. godina. I onda sam dao zadatak Zoranu Krasiću i uputstva kako da pronađe u svetskoj literaturi, neke stvari su bile samo na engleskom, pa smo prevodili, profesionalne prevodioce smo plaćali,
da se dokaže osnovna teza o zločinačkoj prirodi papstva kroz vekove, posebno u odnosu na srpski narod. I Krasić je to uradio na 2000 strana. Ja sam to ovde objavio jer sam podneo kao moj dokument posebne odbrane. Ali sam naveo naravno unutra da je to Krasić uradio po mojim sugestijama. Druga se knjiga zove Antihristov namestnik zlikovački rimski papa Benedikt XVI. Isti su bili recenzenti Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Dolazi knjiga Najveći izdajnik Rusije Boris Jeljcin. Jeste li? Da li je? Pa jeste. Ja ne znam većeg. Dejan Mirović, Nemanja Šarović su recenzenti. Milo Đukanović, Novi Skenderbeg, Crnojević. Dejan Mirović i Boris Aleksić su recenzenti, ali ovde, pored komentara najistaknutijih srpskih intelektualaca i Crne Gore u mom procesu, objavili smo jedan elaborat Srpske radikalne stranke o svim kriminalnim aferama Mila Đukanovića. Boris Tadić, Novi Sinan Paša Kođa. Vi znate ko je Sinan Paša Kođa. On je spalio mošti Svetog Save. Recenzent su Vjerica Radeta, Nemanja Šarović. Ova izdaja Borisa Tadića sa isporukom Župljanina Karadžića, Mladića i Hadžića kroz našu istoriju meri se samo s postupkom Sinan Paše Kođe. Pa ste ih stavili u istoriju. Tu su negde. Izdajnički akreditivi ustaškog konzula Vuka Draškovića. Naslov, ovo su Zoran Krasić i Jadranko Vuković, recenzenti. Mene su između ostalog optužili za neke zločine na Boračkom jezeru, gde uopšte nije bilo srpskih radikala. Bila je Vukova srpska dobrovoljačka garda. Tamo su zatočili mlade muslimanke, žene i devojke, nekoliko godina i nema šta im nisu radili. A Vuk Drašković je bio najvatreniji zagovornik isporuke Srba Haškom tribunalu. I Karla Del Ponte jednom prilikom izjavila da je Vuk Drašković njen najbolji i glavni saveznik u Beogradu. Evo tu da ovaj naslov knjige. A ovaj naslov je politički od takvu Kurve Del Ponte i Kurve Del Koštunice. Recenzenti su Vjerica Radeta i Slavko Jerković. Ovde su dokumenta sa suđenja grupi lica suđenih za zločin u Ovčari. Tu su sva dokumenta gde se pominje i moje ime ili Srpska radikalna stranka. Ovo je režirao Vojislav Koštunica u saradnji sa Haškim tužilaštvom da bi prikrio glavnog krivca za taj zločin, generala Aleksandra Vasiljevića. Suđeni su neki ljudi koji su učestvovali, ali im je uloga bila beznačajna i suđeni su mnogi koji uopšte nisu učestvovali. Otuda ovaj inspirativni naslov. Neko se javlja za sekund da vidimo ko, pa da nastavimo priču o knjigama i prezentaciju. Izvolite. Dobar dan. Veliki pozdrav za Šešelja i za vas, Nešo. Dobro. Hvala. Toliko. Pozdrav. Uzvraćemo pozdravima. Šta drugo da kažem? E, pored ovog elaborata koji je radio Zoran Krasić, novi elaborat na istu temu, po mojim instrukcijama, radila je Elena Božić-Talijan. Ona je više imala stranih izvornika tu. Ja kad god bi čuo za neko ime stranog autora, ja bi to javljao u Beogradu da se to traži i tako dalje. I prva knjiga nosi naslov Vatikan, glavno satanino gnezdo, a druga je Rimska kurija, večito žedna srpske krvi. U prvoj knjizi recenzenti su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, a i u drugoj njih dvojica. Dobro. Zatim dolazi knjiga Evropska unija, satanistička tvorevina.
ode malo te naše evo unijate da uznemirim i iznerviram. Recenzenti su Vjerica Radeta i Zoran Krasić. E sad smo radili elaborate na osnovu prikupljanja tekstova iz hrvatske i muslimanske štampe. I te elaborate sam ja podnosio Haškom tribunalu također kao vidove posebne odbrane. Mene, na primjer, sude za govor mržnje, a ja podnesem elaborat, pa posle objavim knjigu, Vatikanski antisrpski instrument Franjo Tuđman. Tu su recenzenti dr. Nikola Žutić i magistar Dejan Mirović. Pa onda američki antisrpski instrument Alija Izetbegović. Recenzenti su Marina Raguš i Dejan Mirović. Tu sam dokazivao da je njihov govor mržnje neuporedivo gori i teži nego moj eventualni. Ali njih niko nije procesuirao. Holandski kurvin sin Alfons Ory. To je ovaj sudija što bih hteo da sudi mojim saradnicima. Ovaj sad? Da. Vjerici Radeti, Petru Jojiću i Jovi Ostojiću. Recenzenti su Vjerica Radeta, Zoran Krasić, pa sam joj sugerisao neki dan da traži njegovo izuzeće. Jer on joj se sveti zbog ove recenzije. Ja to ima šanse za tako nešto? Pa ona će to podnijeti, pa ćemo vidjeti. Ali to je ono kad ja te tuži, kad ja ti sudi. Pa jeste, zato ga treba izuzeti iz tog predmeta. Pa ne može sudi onda ovaj kad je. Vidjet ćemo to, jel? Ubica Slobodana Miloševića, Patrik Robinson. Recenzenti su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Korumpirani predsjednik nelegalnog Haškog suda, Fausto Pokar. Recenzenti Marina Raguš i Zoran Krasić. Pitomac minhenske pivnice Wolfgang Schomburg. To je onaj nacista što je bio prvi moj predpretresni sudija. Izraziti srbomrzac, čuda je pravio u tribunalu. Je li ikada iko pokazao bar malu nekakvu minimalnu naklonost u tragovima kad smo mi u pitanju Srbije? Ne. Nikad niko? Ne. Ja ne znam za taj slučaj. Pitam vas. Ovdje su recenzenti Zoran Krasić i Nemanja Šarović. Šarović, dobro. Haški štrajk glađu, to su ta dokumenta koja se tiču mog štrajka. Zoran Krasić i Slavko Jerković su recenzenti. E, smrdljiva gvajanska svinja Mohamed Šahabudin. To je bio glavni sudija Haškog tribunala, najuticajniji. I on je izmislio onaj koncept udruženog zločinačkog poduhvata koji se samo na Srbe primjenjuje i na ovih 6 bosansko-hercegovačkih Hrvata. I ni na kom više. Je li on zna za tu knjigu? On, kad je čuo da je izašla ova knjiga, odmah je podneo ostavku i otišao iz Haškog tribunala. Znači, veoma je lepo preveden. Ima još dvojica koja su pobegla. Posto ovako nešto. Pa lepo, oni odmah prevedu. Oni sve prate što se u Beogradu kaže o Haškom tribunalu i sve odmah prevode. Pljačkaš novca Ujedinjenih nacija, Hans Holthaus. To je bivši sekretar. Da vas tuže za uvredu, recimo. Mogli su. Ali nisu. Ja jedno čekam. A neće? A neće. A što? Pa zato što bi ja dokazivao na sudu da je ovaj smrdljiva gvajanska svinja. Kako biste dokazali da je smrdljiva svinja? Pa ovo bi predoje sad da vam održim ovdje više od 2 sata da traje. O tome? Pa da. Proučim lepo svinje kao životinski rod, proučim njegov karakter. Pa dovedete to u neku korelaciju, je li tako? Jeste. Je to? Znači, naučno bi bilo to... Naučno? Svi kriteriji naučni bi bili zadovoljeni. Dobro. Degenerisani majmun Bakone Justice Moloto. E i to, i sad ajde. Zašto baš degenerisan i baš majmun? Pa zato što su svi majmuni pametniji od njega. Ali ovo je izdruž... On je sudio Milanu Matiću. I osudio ga na 35 godina robije bez ikakve krivice. A u toku procesa, jednom prilikom je pitao svedoka, Srbina, a što vi Srbi kad ste vidjeli da vas Hrvati tamo u Krajini ne vole, jednostavno se niste pokupili pa otišli. Tako pitao? Tako je pitao. Ja sam posle vršio pritisak i na Matića i na njegovog advokata. Ja bi napravio skandal, džumbus u sudnici i taj sudija bi morao da ode iz mog predmeta. A oni sve ono
da se ne zamere i ovo i ono, to će za žalbeni postupak, posle ne vredi ništa. Gotovo. Kad se propusti prilika u sudnici da se napravi incident, nema posle. Posle si ti vezan i... I nemaš priliku da tako nešto uradiš. Naslov ove knjige je Retardirana haška tužiteljka Hildegard Uec-Zeclav. I ona je, Boris Aleksić i Aleksandar Martinović su recenzenti i ona je odmah iz mog otišla iz mog predmeta. I vjerojatno ima u knjigu na polici negde... Na počasno mjesto. Na počasno mjesto, tako je, dobro. Ljubavnik Jeffreya Nicea, Daniel Saxon. E to bilo? To što ste napisali? Pa jeste. Jeste to. Ja saznam tamo, pa sve se prenese. Ja sam vrlo komunikativan čovjek. Pa su morali baš u sudu da... I prilično dobro govorim engleski. To znamo, ruski i engleski. Pa ruski manje nego engleski. Ruski čitam, pasivno se služim, a engleski mogu toliko da se snađem u svakoj situaciji. Je li tako? Jedna banana za Kofi Anana. Znate ko je bio Kofi Anan? Znam, veoma dobro. E, svi se sećamo Kofi Anana. Očerupana haška čurka Kristina Dal. Ajoj. Ona je bila tužilac u mom predmetu, ja objavio knjigu. Prvo izdanje knjige je bilo u Mekvom povezu. Pa smo zaista našli neku očerupanu čurku i nabili njenu glavu, fotomontažu napravili. Odmah je otišla iz predmeta. I ona otišla. I niko da tuži. E, zbog ove knjige su me prvi put sudili za nepoštovanje suda. I dobio sam godinu i tri mjeseca. Za ovu knjigu. Afera Hrtkovci i ustaška kurva Nataša Kandić. E? E. Da čujemo. Recenzenti su Zoran Krasić i Aleksandar Vučić. Ja sam ovdje na osnovu dokumenata pokazao da je sva afera oko Hrtkovaca iskonstruisana. Glavnu ulogu konstrukcije igrala Nataša Kandić. Kao i u pripremi mnogih lažnih svedoka. Među njima Gorana Stoparića. Goran Stoparić je kod nje živeo duže vreme u stanu. Poverila mu je ključ svog stana. Angažovala ga i za seksualne usluge i za usluge lažnog svedoka. A gde je to ljubav? Pa... A kažete usluge? Kategorište kao seksualne? Njihova zajednička ljubav je ljubav prema novcu. A to je. Ima ljubavi ipak. A možda ga je dodatno plaćala i za te seksualne usluge. A to je možda. To je moguće, ali ne znam. Dobro, nije provereno dobro. A možda ovo da proverimo. Godinu i koliko, tri... Za malo veće pare, on će priznati je li to bilo ili ne. Je li oće? A dobro. Godinu i tri mjeseca. Je to odsluženo sada ili kako se to sada... A ko to zna? Ko to zna, dobro. Haško instrumentalizovanje lažnih svedoka. Ovdje su recenzenti Aleksandar Vučić i Vjerica Radeta. Ovdje su sve dokazi kako je tužilaštvo lažne svedoke angažovalo u mom predmetu. Ajmo ovako. Evo da privedemo ovo kraju, nema mnogo još. Ne, imamo sad još samo minut, pa onda idu vesti pa nastavljamo. Već je skoro sat prošao. Neverovatno 55 minuta je prošao. Jel idemo odmah na vesti? Odmah idemo na vesti, Vojislave, i odmah se posle toga vraćamo da nastavimo ovu izuzetno interesantnu priču i prezentaciju. Ja ne znam, uskoro da vidim. Vidim se još malo. Vesti.